nama je gospođa Zuzana i mi pravimo nešto vrlo zanimljivo. U stvari, to je, kako se zove? Ja sam Herovke. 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 Nešto slatko, nešto lepo. Iz udruženja Žena Kovačica. Vi iz Kovačice i dolazite, jel tako? Kako biste rekli svima nama, dobar dan, dobrodošli u Praktičnu ženu. Sada ćemo praviti herovke. Na slovačkom? Da, na slovačkom. Dobri dzień, vitajte. Dneska budeme robiti herovke. Svako podneblje ima neke svoje specifičnosti, tako i vi Slovaci, boga mi, svašta lepo umete da pravite. A, trudimo se. Ja se trudite. E pa, evo, pokažite nam onda kako se prave herovke. Znam i čula sam da je vrlo ukusno. Izlupamo jaja. Kažete nam, ovdje imate podršku u publici? Imamo. Ko je to? Ana Stano iz udruženja Žena iz Kovačice. Dobar dan i vi nam dobrodošli. Pet jaja, šećer jednu kašiku, rakije ili ruma, to svaka domaćica mora da ima. Mora, da. To je osnovno sredstvo. Osnovno sredstvo? Je li rakija bilo koja ili... Pa jaka bi trebala, a runda je poseban ukus, tako da... Samo da je jaka? Da, da je jaka rakija, može i domaća da je jaka. A ovo promeni malo ukus, tako da se osjeća bolje. Dobro. Izlupamo pet jaja i to što smo stavili šećer i onaj rum. Onda stavljamo brašno. Koliko? Pa na jedno jaje 100 grama bi trebalo da ide. Tako na 10 jaja kilogram ili na 5 jaja pola kilograma. Dobro. To je otprilike to. Mora ruka sve da odradi. Ne može. Jel tako? Ne može bez ruke ništa. Ruka je ruka. Ruka je ruka, tačno. Mora da se izmesi glatko testo. Ono bi trebalo da odstoji, onda se lepše pravi. Obično kad pravimo ove herovke, onda jedan dan ranije ga umesimo, stavimo u frižider i drugi dan kad se sastanemo, onda pravimo. Ali ne znači to da mora tako, samo mora da bude lepo izmesi, da se izmesi lepo, da bude glatko testo. Šta još pravite inače u udruženju? Pa pravi se svašta. Radimo, evo, vezemo, ručne radove, ove dekupaže, pa ovo za novu godinu pravili smo koje kakve ukrase i non stop se žene nečim za... Ne imaju. Sve ovo što vidimo na stolu, u stvari. Da. Ovo vaš ručni rad, to ste same pravile. Jeste. To me podsjeća na moju baku, ona je taj ručni rad. Pa i mi smo bake. Jeste li? Da. I to šestoro struka ja sam. Šestoro unučadi? Da. O, bravo, svaka čast. Pa vi imate onda za koga da radite i da pravite. Imam, hvala Bogu. Uzet ću malo manje, pa da se brže izmesi. Da možemo da ga razvijemo. A čime ga razvijate posle? Mašinicom, ili mogu i oklagijom. A imate neku posebnu mašinicu? Pa, ja nisam ponela, ali vidim da tu ima, tako da... A ja? Dobro. Možemo da se poslužimo ili lakše mi je još i oklagijom da se razvuče. Evo sad ćemo. Evo, ovdje nam je oklagija. A ovdje je čuvena mašinica. Da, da, da. Samo da pokažemo kako izgleda. Mogu biti poteža je. Da. Pa sad ko ima može da koristi. Ali tu je stara, dobra oklagija. E, tako. Ovo dok se mesi, ovo mora stvarno da bude glatko, jer ne možete ni da ga razvučete, ni da ga sa oklagijom... Pa mora da bude glatko testo. Ono bi po pravilu trebalo da odstoji, jer onda omekša, kako da vam kažem, je mekanije. Da, dobro, logično. Tako da... A inače sada da je mašinica, samo biste ovo testo stavili u mašinicu i samo bi izlazilo? Da, ali mora na manje, da. Stavit ćemo ga i u mašinicu. Kad sam toliko navagla. Da nam pokažete. Jer neću moći tako, zato što nije odstojalo. Neću moći tako tanko da se iseče. Evo mašinice. Evo sad ćemo.
sad bi mašina... Dobro, može i ovako. Ova mašina je jača nego naše ruke. A i ne znamo više tako da bude okrugla kao naše bake baš... I jes da sam baka, ali i ja se usavremenjujem. Jel da? Lakše mi je. Praktičnije. Da. E, praktičnije što kažete. To je to. To je to. Aha, sad samo na manje pačiće da bi mogli da... Da. I mašinica ima od 1 do 6, znači prvo idemo na 2. A šta ima od 1 do 6? Broj na koji se razvlači testo. Aha, aha, na koliko tanko da bude? Da, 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 da. To se većinom pravilo u nedelju posle podne da imaju deca šta da izvlače, jer nije bilo ranije kao sada da imamo sve. Mm-hmm. To je bio kao neki dezert. Da. Ili kad se išlo na svadbu, to se pune košare nosile toga. Pune košare? Da. To deca su onda uzimala, jela koliko su htela. Nisu bile šlagi, nisu bile ovi kolači domaći sad kao što se prave, da ne možemo sa tortom da idemo samo sa frižiderom da ponesemo. To je moglo da stoji, svadba se pravila od četvrtka do nedelje. Toliko znači dobro. Da. To je moglo da stoji od četvrtka do nedelje. Nije se ni pokvarilo, nije... Da. Moglo je da stoji. Kolike su? Da. Sad ćemo da probamo, jer već je mast polako da nam se zagreje. Mm-hmm. Ulje u stvari. Sad je sečemo na pola. I to bi trebalo sada odstoji da bude... Malo suvlje. Da. Mm-hmm. Da. I onda ovako radimo. Uhvatimo i sve dalje i dalje idemo. S ovom trakicom je tako. Tako. I sad je kinemo sa ruke, uhvatimo ovdje da nam se, ako je vruća mast. Jel ovako? Još malo. Ne tako na široko. Preširoko je? Preširoko je. Pa sam nazuzana, nema tek tako. Ha? Moramo još malo da sačekamo. Da nam se mast ulje ugreje. Je li ovo preširoko ili može ovako? Pa mora da je uhvatite gore. Gde, ovdje ili tu? Da je zajedno stavite. Može tu? Ovako. Tako, a samo malo. Malo, malo dalje. Tako. Da možete da je sjedinite gore onda kao ruža da bude, da vam ne ide po celom. Ovako mora. Mm-hmm, znači mora ipak uže još. Mhm. Treća sreća. Pa, bit će šta. Kažem vam da nikad isto ne ispadne. Evo je. Aha, sad se stavljaju da se peku. Evo. Evo, vidite kako ona ide gore. Ali odmah rastu. Da, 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 da. O, i već mirišu. Da. Evo, već je ova... Crena. Gotova. Da. Ovo smo malo ranije prevrnuli. Moram da priznam da mi je čak i zabavno ovo tu da vrtim. Pa, ali to mora dve da prave, to ne može sama. Jel? Da, da. I tri ponekad. I tri? Da, da. A vi zapevate onda tamo? Pa pevamo. Jel pevate? Jeste. Šta pevate? Jel možete malo da nam nešto? Slovačke pesme. Nešto kratko. A šta da? Nešto, da, da. Kad se zajedno tako tamo, šta pevate? Kovačica, Kovačica, to je pekne mesto. Kovačici, Kovačici, pekni hlapci jesto. Keđi jesto, nagi jesto, mjesa njihovo ljih. Keđi jesto, nagi jesto, mjesa njihovo ljih. Le zajednim, srđečkoma boli. Le zajednim, srđečkoma boli. Ma din! I otpevali smo. Moram da priznam da bi u stvari tamo uživate. Da.
Kad kako. Kad kako. Da. O, to je taj šećer na kraju koji ide. Da. Prah. E, to je to. To je to. Da. Milina, jesu li onda tamo herovke sve? Jeste, to su sve herovke. Sad ću da ih donesem. Pogledajte koliko ih imamo. Ovo su velike još. Možete da ugasite. Evo, Suzana, mislim da je najbolje vi da poslužite našu publiku. Hvala.